Ćao svima! Danas hoću da vam pričam o rumenilima. Mislim da su rumenila generalno malo zapostavljena kada je reč o nekom privatnom šminkanju, dok već kad odete kod profesionalnog šminkera, mislim da steknete malo više poverenja u nas kada su u pitanju rumenila. Kad kažemo rumenilo, većinski mislimo na onaj karmin koji nam je mama stavljala na obraze pa ga malo razmaže i svi smo u fazonu ne želimo to. Ali ono što treba da znamo je da rumenila su danas jako veliku igru igraju u samom šminkanju, u svežini na licu, blistavosti i mislim da ne treba da budu zapostavljena. Kada je reč o rumenilima, danas hoću da vam predstavim moja omiljena i šta je ono što najviše volim kod njih. I prvo rumenilo u koje mogu slobodno da kažem sam se zaljubila je rumenilo ovog tipa koji u sebi ima kajsijasto i rozikasti deo kao i ovaj highlight deo koji kad se pomeša sa ove dve tamnije nijanse predivnu blistavost daje na licu. Jako volim što je blago sjajno i to ono što uvek biram kada biram rumenila, a to je da ima taj blagi sjaj, da ne budu potpuno mat, već taj neki šimer koji se drži u sebi mnogo lepo ističe blistavost kože i može jako lepo da osveži čak i neku suvu i umornu kožu. Kada rumenilo ima više nijansi poput ovog, mislim da bit ćete pokriveni tokom cele godine, čak i kada ste malo tamniji ili svetliji u licu, tako da s jednim proizvodom možete da dobijete dosta. Ono što treba gledati kada su u pitanju rumenila je boja. Negde imajte u vidu da devojkama svetlije puti više pašu neke svetlije nijanse rumenila. Svetlo roze, kajsijasto, dakle ne neke dominantne i previše pigmentovane boje. Dok ukoliko ste tamniji, možete birati i one neke malo jače pigmentacije rumenila, ali moj savjet je da se negde držite tog dela da ima malo šimera u sebi, jer će mekše i lepše izgledati na licu. Kada imate ovako dvojna rumenila, uvek možete tamniju nijansu da koristite možda kada ste preplanuli ili se vratite sa mora, dok svetliju kada ste svetli. Mešavinom dobijate neku među nijansu koja može lepo da izgleda na bilo kom puderu i odlično da osveži temu. Nadam se da sam vam kroz ovaj video malo više približila čari jednog dobrog rumenila. Pošto ga i sama mnogo volim, ne sam biti zapostavljena u jednom šminkanju. Sljedeći put kad odete u prodavnicu, pronađite ono pravo za sebe.